sve što ću vam reći, što ću vam pričat, neću vam pričat ništa što nisam doživio, što nisam probao na svojoj koži. Dosta boksača ne zna bandažirat ruke. Misle da je to dobro, ali ja mislim da nije. I znam da nije, zato sam isprobao i sam sebe. 94. godine bio sam u klubu Leonardo i tamo je došao jedan boksač na pripreme. To je bio jedan Poljak, Przemislav Saleta. Njega je Magrović bio nokautirao u obrani europskog naslova. A taj Saleta je trenirao kod Anđela Dandija. Ne znam, neko čuo za Anđela Dandija. Znate ko je Anđela Dandija? Većina zna ili ne zna. Nije da neki klimaju da znaju. Znate ko je Anđela Dandija? Anđela Dandija je trener od Muhammed Ali. Muhammed Ali je rešio uvijek problema da glavnom trener koji je u Hall of Fame, ono, institucija što se tiče toga. Anđelo Dandi ga je naučio bandažirati ruke. On je meni pokazao, ja sam to probao i ja, znači, od 94. godine tako bandažiram ruke i paše. Znači, krenete od palca, idete na zglob. Čijete jednom oko zgloba, idete sad tu, na ovu udarnu površinu. E sad, ovisi o dužini te bandaže. Znači, ovo je recimo neka kraća. Jedan. A šta je jako bitno? Jako je bitno cijelo vrijeme da su prsti jako, jako rašireni. Jer ako će vam prsti biti ovakvi, kad stisnete šaku, bolit će šaku. Zaustavit ćete krvarenje i nećete znati ono šta je, zašto. Znači, morate jako raširiti prste. Znači, jako raširite prste. Idemo sad, 1, 2, 3, 4. Nakon toga idemo tu na zglob. Idemo na palac. I sad idemo tu između prstiju. Oko prvog zgloba stisnemo jako šaku. Idemo tu dole na ručni zglob, radimo krug i opet idemo na palac. Idemo sad na sredinu. Opet tu na prvi zglob stisnemo šaku. Opet dole na zglob, krug oko zgloba, idemo na zadnju. Vraćamo tu na prvi. I dalje nastavljamo tu oko zgloba. To je to.